A kada smo kod srca, idemo prvi put do prve srpske televizije iz Srbije. Beograde, da li nas čuješ? Da, da, čujemo vas, Igore. Dobro veče i veliki pozdrav iz Beograda. Šaljemo poljubac deci iz Republike Srpske, a vama, kolege na radio televiziji Republike Srpske, želimo puno sreće i uspeha u ovom lajvu. Ovo je vaš prvi lajv ovog takmičenja. Mi smo već godinama radili televizijske prenose Srbije u ritmu Evrope i znamo koliko to uzbuđenje nosi. Srećno, deco, Srbija je uz vas. Vidimo se kasnije.